Mere Vlade Republike Srbije, kriznog štaba su aktivne i na snazi su. I ono što ja vidim da Borani se relativno u velikom broju pridržavaju svih mera i svih sugestija koje su izdate od Republičkog kriznog štaba, ali mi imamo iz dana u dan sve veći broj pozitivnih naših sugrađana. Moja molba ka svim Boranima i Borankama jeste da se, evo, ovih nekih narednih nekoliko dana strpimo, da se vratimo u ono što smo ranije radili, poštovanje jednih drugih, da vodimo računa o našim porodicama, našim prijateljima, da se pridržavamo tih mera nošenja maske, dezinfekcija ruku i svega onoga što je predviđeno. Mislim da je došlo do malo većeg opuštanja. Razlog tome jeste što je deo stanovništva vakcinisan i u Boru vakcinacija teče relativno dobro. Oni koji su se vakcinisali, oni su prestali da nose maske i nekako daju primer onima koji se nisu vakcinisali i onda se stvara taj razdor, neki nose maske, neki ne nose. Maska je obavezna za sve, i za one koji su vakcinisani i za one koji nisu vakcinisani, i jednostavno to je nešto što moramo da poštujemo i nije teško da se poštuje. I moja molba i dalje jeste da se nastavi vakcinacija, da svako ko želi, ko ima mogućnosti, da se prijavi putem e-uprave za vakcinaciju. Ne zaboravimo da smo u Boru veliki broj naših sugrađana izgubili zbog toga što nisu imali priliku da se vakcinišu.